Zadru fabrika više nema. Nema ih nigde u belom svetu. Tamo gde ih ima, to roboti tamo rade. Na tome zapošljavanja više nema. Šta da radimo? Znači, odgovori su jednostavno prigrliti ono što je vezano za internet i uslugama, naravno, prodaju. Jer to što se tako masovno proda, organizuje, to treba neko da proda. Dakle, neću sad da vam pričam puno o potrebama prodaje, ali jednostavno svet se okrenuo. Evo, ovdje ima puno ljudi iz moje generacije koji su doživjeli pune fabrike, puno zapošljavanja, je li tako? Toga sada nema, to je možda biti prvo tome nostalgični, a možemo reći pa to je lepa vest. Lepa vest je da mi živimo u trenutku čovečanstva koje je, što kaže, abundant, koje je upravno čovečanstvo izobilje. E, tu je sad ključna stvar, da li ćemo se mi snaći u tom izobilju i gde je naše mesto u tome. Da li ćemo biti pri tih 5% ili ćemo biti na onim donjim nivoima. I da znači sad vezu sa Svetskom dijasporskom organizacijom, uživao sam u ovoj prezentaciji, jer ona je potvrda da danas je moguće napraviti munjevit uspeh. Apsolutno. Jer to omogućava internet. Iako ste pogodili pravu stvar, iako ste na pravi način je odradili, vi možete postići uspeh i za 3 meseca i 5 meseca, tako da. Evo jedna organizacija, je to otkud sad o vama i World Diaspora Organization. Dakle, moji preci su trgovci već 10 generacija, po Austro-Ugarskoj, Balkanu, koje kuda, Pešta mi je vrlo draga jer smo tamo uvek izvozili nekadašnje srpske proizvode, šljivu i svinje, ili tako, pa sad i nešto drugo. Ali uvek smo bili u strahu od toga što smo bili manjini. Manjina, moji su projektovni Semberije, ili tako, znači manjina pod Turcijom, manjina pod Austro-Ugarskom, manjina i tako dalje. I stalno je bio taj strah da nam neko otme život, imovinu i tako dalje. Ono već je sad po svetu zadnjih decenija sam uočio da je to veliki svetski problem. S jedne strane govorimo o globalizaciji, a s druge strane ljudi su potpuno nezaštićeni u suštini ako su negde manjina. Da li su gastarbajteri ili su dijaspora ili su, kako se sad to zove popularno, svoj bogatiji deo ekspatriot. Profesore, mogu nešto, oprostite, da vas zamolim? Reditelj je rekao da ste ovdje mnogo lepši i da vam ne pada senka na božanstven govor. Hvala. Hvala. Dakle, onda sam se, bukvalno smo se usudili, uz veliku pomoć moje supruge, da je pozdravim Julijane koja je sa nama takođe. Koja je, opet da se malo pohvalim, polu Mađarica, prema tome imamo i gosti iz Mađarske, koja je također postigla svoje velike uspehe u jednoj mrežnom marketingu, a to je čuveni AMC, kojeg je iskopirao Cepter, tako kasnije je živjela i u Budimpešti 6 godina, znači rođena u Nemačkoj, tamo odrasla, znači ona je dijaspora, tako više struka. Dakle, jednostavno mi je kliknulo, pa niko se ne bavi na nivou sveta zaštitom dijaspora. Ne postoji. Znači, ja prethodno osnivač Srpskog svetskog kongresa, znači organizacije za celu srpsku dijasporu. I kažem, zašto ne bi probali tako? Mi smo to organizovali, imali smo podršku sadašnjeg ministra Dulića, on nam je dao salu, ali 20 puta smo pitali razne druge, ali tako, on nam je dao celu skupštinu na dan finala Eurosonga. Verovali ne, mi smo to pustili internetom, za bukvalno 10 dana se desila nevjerovatna stvar, to je bilo 500 zvanica iz celog sveta, gala, maksimalno mediji su to propratili, mi smo to osnovali u Beogradu, tako, ne u Njujorku, ne u Parizu, ne u Londonu. Naravno, meni je pomogao puno, a uspjeli